imaš neke smicalice. To ti je. Pa moguće. Kuća ti opet na... Tamna, tu ništa nema da se dešava. Trojka, bel, opet za, poziv na sve ćeš imati još jedan. Opet poziv, prošla šolja ima pa... Ima slovo N. Ženska osoba na slovo N. Nataša. Ne, ženska osoba na slovo N je neki razgovor ili nešto. Aha. Možda bude Nataša neka. Nada. Odavde, te snima. Stara ljubavi. Aha, to dobro, to dobro. Slabo se otvorila. Pa nije se baš otvorila, iskreno. Ali kod tebe ima tih dešavanja, vidiš. Šta je to? Pa to su sve neki kao... Više šestica, bela šestica. Neko imaš... Čekaj, bravo. Imaćeš opet neku povodu, opet za seks. Tebi se nešto vezano za seks. Šta ćeš ti prodati? Prodaš seks? Čekaj, ti prodaš seks. Četvorku, neko čekanje. Slovo T. Imaš i mušku osobu, slovo T. To ti je neka tačnost. Da, tačno, da. To ti je ona tačna. Pola pet. Mhm.